Bibi, Bobi i kućica od čokolade. Bila jednom jedna princeza. Ne. Bila jedna vila. Nije ni ona. Bila jedna... Hajde, pomozite mi malo. Šta? Kako? Balerina? Ne! Bila jednom jedna devojčica po imenu Bibi! Živela je u maloj kućici pored jedne čarobne šume u kojoj su se dešavale svakakve magične stvari i u kojoj su živela dosta neobična stvorenja. Ovo ste već znali, zar ne? Ali, sada ću da vam ispričam priču koju ne znate. A to je kako su Bibi i Bobi postali drugovi. Jej! Jednoga dana, Bibi je šetala šumom kako bi se uverila da niko ne pravi problem. Kad tada, ugleda Bobija. Zdravo! Ti si Bobi, zar ne? Pre nedelju dana doselio si se u naš komšiluk. To sam ja, Bobi Hood, šumski razbojnik! Bobi je tada bio vrlo nestašan i tvrdoglav. Nikoga nije slušao i samo je terao po svom. Kada ga je Bibi srela, on je trčao kroz šum, izvirivao iz grmlja, peo se do najviših i najtanjih grana drveća, skretao sa šumske staze, pravio buku plašeći ptice i ostale životinje. Hej, Bobi, nemoj toliko da vičeš. Plaši životinje. Hajde da si igramo nečeg drugog. Hoćeš li? Može. Hajde da si jurimo. 1, 2, 3, uhvati me ako možeš! Bobi je potrčao još dublje u šumu. Bibi je vikala za njim i upozoravala ga da pazi, ali on ništa nije čuo. Bobi! Samo nemoj da skrećeš sa puta! U ovom delu šuma je duboka i gusta i mnoge opasnosti vrebaju. Čuješ li me, Bobi? Ne čujem te! Morat ćeš da me stigneš! Bibi nije imala drugog izbora nego da krene za Bobijem. Znala je da će on, ako ga ostavi samog, da se izgubi. Dok je trčao kroz šumu, Bobi ugleda jednu čistinu. A tamo se naziralo nešto neobično. Želeći da vidi šta to svetli između drveća, Bobi je pojurio pre nego što je Bibi mogla da ga spreči. Bibi je uzalud upozoravala. Bobi je bio daleko, a Bibi nije imala drugog izbora nego da ga prati. Kada je stigla do te čistine, Bibi se oduševila. Šta je to? Na sredini nalazila se kućica, ali ne obična kućica, već od čokolade. Prozori su bili napravljeni od šećera i sve je sijalo na sunčevoj svetlosti. Krov je bio izrađen od najukusnijeg keksa, a čokoladne zidovi kuće bili su ukrašeni bombonama svih boja. Bobi je stajao pored kućice. Lizao je zidove i prozore, lomio komade keksa sa krova, vadio bombone i grickao ih. Njam, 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 njam. Bibi nije mogla da veruje koliko je brzo uspevao sve da strpa usta. Njam, njam, njam. Uzmi, probaj, mnogo je ukusna ova kućica. Preukusna. Njam, njam, njam. Hej, Bobi, šta to radiš? Kako znaš čija je to kuća? Kako to lomiš i jedeš bez pitanja? Tu neko živi. Ne, nema nikoga. Ja sam je našao. Znači, moja je. Tvoja? Ne može biti tvoja. Neko je drugi napravio. Uostalom, zar nisi pomislio da bi to mogla da bude nekakva zamka? Otkud kućica od čokolade nasred šume? Gluposti! Kako da ne? Zamka! Probaj, ne jede ti se čokolada? Pa jede mi se, ali ne jedem, jer mi je mama rekla da to nije zdravo i nije dobro za zube. Uzmem malo, ali više jedem voće zato što je slatko i zdravo. Bljak, voće. Ja ne želim ni da ga probam. Bibi se toliko naljutila na nestašnog Bobija da je rešila da ode i ostavi ga u šumi.
ali samo što je ponovo zakoračila u šumu, stala je i razmislila. Nije dobro da ostavljaš prijatelje same u nevolji. Čak ni one koji su to zaslužili. I zato Bibi se vratila, sakrila iza jednog grma i čekala. Nije morala baš dugo čekati. Ubrzo su se vrata kućice otvorila i iz nje je izašla jedna stara žena. Starica je izgledala dobroćudno, ali je imala zloban izraz lica. I Bibi je odmah posumnjala da je starica naumila nešto loše. Drago detence, uđi unutra. Daću ti još više slatkiša, ukusanih, najukusnijih. Prste da poližeš. Slatkiši. Juperipi. Želim, želim. Njam, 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 njam. Bobiju nije trebalo dva puta da se kaže. Odmah je ušao u kućicu, a starica je brže bolje zatvorila vrata i hop, hop, zaključala ih. Znala sam da je zamka, a ova je starica u stvari ona zla veštica. Ne znam kako to nisam odmah primetila. Moram da pomognem Bobiju. I dok je Bibi odlučno krenula prema kućici od čokolade, Bobi je toliko bio zauzet slatkišima da nije ni primetio da ga je zla veštica zarobila. Sada ćeš videti, nezasiti dečače. Pao si u moju zamku. Šta? Ko, ja? Ne, ne, ali ja nisam ništa uradio. Želim kući. Mama, hoću kući. Ne možeš kući. Ne možeš. Bobi je počeo da se trese od straha. Veštica se smejala i približavala mu se. Dok se veštica opako smešila, trljala dlanove i spremala da učini nešto loše... Otvori, zla veštice! Znam da si tu i da si zarobila mog drugara! Ko to lupa? Bibi! Bibi! Bibi, pomozi mi! Bibi? Da, da, Bibi! Zar se nismo dogovorili da nećeš da dolaziš u našu šumu? Hoće sada da zovem džinove? Oni te se ne plaše. Ili možda tatu džina? Najveće kod svih džinova. Jao, Bibi, molim te, nemoj da zoveš tatu džina. Evo, evo, otvorit ću vrata odmah. Veštice, zar mi nisi obećala da nećeš da se vraćaš u šumu? Sada ispada da ja lažem kada obećam da niko više neće da te vidi. Hajde sada idi na neko drugo mesto, ali da ne praviš problem ni tam. Dogovoreno? Dobro, Bibi, dogovoreno. Evo idem, idem polako. Oh, oh, jadna ja, stara. Oh. A ti, Bobi, kreni sa mnom kući. I ovaj put da me slušaš i da ne skrećeš sa stase. I da ne trčiš kroz šum. I da ne plašiš životinje. U redu? Dobro, Bibi, izvini. Drugari? Drugari. I tako, zla veštica je zauvek otišla. Ili bar je tako izgledalo. A Bobi i Bibi su otišli kući i od tog dana postali najbolji drugari. Bobi je bio mnogo poslušniji nego pre, iako je i dalje nestašan. Ali, od tog dana, pazio je da ne pojede previše slatkih stvari, jer te noći stomak ga je mnogo boleo. Uf, boli me stomak. Jao! I to je kraj ove priče. A mi? Mi se vidimo uskoro sa novom pričom. Ćao! Thank you.